I dobrodošli ljudi u novi klip. Danas reagujemo na Teodorinu novu pesmu, to jest Teodora i Relja Torino Problema. Ne znam zašto se pesma zove Problema, vidjet ćemo sada kada budemo poslušali. Već ona traje, evo pogledajte, 3 dana ljudi po TikToku ono izbacuju i sve. Mislim, ja lično ne pratim TikTok, ali sam video da je baš ono popularna pesma i sve. Za 3 dana milion pregleda, ono super, odlično, do jaja. Čuo sam da je ok pesma, znači nisam čuo loše komentare o tome, tako da baš me zanima kako će biti. Pre nego što uđemo u pesmu, bacite like i subscribe, ljudi moji, idemo do 1000 subscribera. Ajmo da vidimo šta se ovdje dešava. BAM bre, to je taj grom koji me usere svaki put, ali dobro. Mozart, normalno, kockanje. Ajmo malo smanjimo. Ko je ovo, Relja? Gle ga Relja, brate, šta je s ovom frizurom, koji kurac, brate, šta je ovo? Mislim, nisam ja neki lik koji može da daje neke savjete za frizuru, kao što možete vidjeti, ali šta je ovo? Njegova kosa je kao moja spreda. Pogledaj, znači vidiš ovaj deo što pada ovdje i sa strane kratko. Vidite, samo njemu to isto, ali pozadi, brate. Relja Torino Problema. Šta problema? Je li ovo neki... Jaj, nemoj mi reći da je ovo neki gej. Malo ga baca Burazer na gej vibe, a? Uff. Molim? A što takav glas, brate? Ti se popni na šank. Budi budna do svitanja, ti tako divlja, ja pijan ko nikada. Gledam te sad, lepša si nego ikada, tvoje su oči ko brušeni dijamant. Dobro, tekst je onako catchy, to mi sviđa, brate, baš onako zavezao ga je dobro. To mi sviđa iskreno, ali glas malo čudan. Ajde da vidimo njen deo. A čuo sam ovo. Ne, njen deo je do jaja, brate, mislim, ona generalno baš, ono, dobro peva. Mislim, za taj fazon, ne znam sad kako peva, ono, Buraz, da je daš samo mikrofon i bez autotuna, bez ovog, onog. Ali lepo zvuči u pesmama, ono, tako da, ono, super. Ovaj deo sam čuo njen, tako da. Da, dobro je. Ali kako ona face pravi, vrate, dok gledam kamera, to bi nema. Ali ovo me bukvalno podsjeća na neki vibe nekih pesama iz 2010 ili tako nešto. Jo, ali ova kosa kriminalna. Ovo je strašno, brate. Znači, molim te, šta se dešava ovdje, brate? I gledaj Džamperić. Baka isplila pred spot. Baka prase. I bijem ženu. Opasan spoj, brat. Kajla, bijem ženu i bakin ispleten Džemperić. I ova kosa. Ne, ovaj čovjek je multidimenzionalan. On putuje kroz dimenziju, on je vidio mnogo stvari koje mi nećemo vidjeti do kraja našeg života. Ovaj deo ne znam da je. Ali dobar je kadar, brat. O bože, koliko ne idu jedno uz drugo, brate. Kako? Ne znam šta da kažem. Gledaj to, brat. Ona sve lepo zgoda, sve to. I samo gledaj to. Čuta ću, ajde. Ta mala gori, kontate. Molim. Ja ne mogu da verujem, brate. Aj samo gledajte sad ovo, kada bude došao njegov deo. Znači, fokusirajte se na njegovu facu i da li vam taj glas ide uz tu facu. Mislim, on generalno ima teleći pogled, realno. I zamislite ovaj glas uz to. Bravo, ja bi se usro da sam devojka, da sam u klubu i da vidim ovako da mi neko pevuši i da gleda direktno meni, ja bi se ukenjao, brate. Pobegao bi kući. Ovo je cool, ovo mi se sviđa. Mislim, možda su oni cool likovi uživa, sad da ne bude ono, da mislite da sam ja ono ko baka Buraz, za hejtujem svakog i sve to. Ja samo govorim šta vidim, znači ne znam ništa o ovim ljudima, ali samo govorim šta vidim. Evo ga ovaj naočare, dog. Respekt. Kockica leda. A što se zove pesma Problema i dalje mi nije jasno. Jesu rekli negde Problema da sam ja propustio?
Gledaj ovaj deda što igra iza nje. Gde su našli ovog dedu, brate? Šta je ovo? Jel vidite od moje kamere? Vidite? Možda i mlađi, samo ovaj... Čemu ovaj brkovi, bre? Šta je, bre? Kako mi je smešan lik. Ja moram svaki put ovo da prokomentarišem. Ne znam, koliko je on visok, jel ima negde? Mnogo se loše osjećam što ovoliko hejtam ljude, ali šta da radim, brate? Iskreno, šta da radim i boli me kurac. Deluje mi kao da je baš visok momak. Ili ona ima štikle od 90 cm. I ovo je dobar kadar, baš. Mislim, logično je i očigledno, oni iz generacije Z imaju smisla za muziku, za sve, ceo taj komplet, zato im ide toliko dobro. Ok, da, mislim, dobro, pogledali smo, stavit ćemo na... Ne, hoću kad me gleda onako. Evo ga. Stavit ćemo ljudi na ovaj kadar gde me Relja Torino gleda sa svojim prelipim telećim okicama. To je to od ove reakcije i ja ne znam zašto se pesma i dalje zove Problema, nigde nisam čuo da su oni to rekli, ako jesu napišite mi u komentarima. Pesma je ono, okej, ima neki dobar vibe, sviđa mi se muzika, njegov deo mi se ne sviđa ono uopšte, kao i u prošloj pesmi, to jest u Haos Slum, a njen deo je predobar, bukvalno 10 od 10, sviđa mi se baš. I ništa, to je bilo to za ovu reakciju. Reagovali smo, nadam se da neće da lupaju copyrightove. Znači ljudi, mi samo reagujemo, mi mali youtuberi samo reagujemo, onako želimo da damo svoje mišljenje i to je to. To je bilo to od ove reakcije, vi bacite like i sub ako vam se svidio ovaj video i vidimo se u sljedećem ljudi, pozdrav!